Gradonačelnik Novog Sada i direktori javnih i javnokomunalnih preduzeća dočekali su brojnu francusku delegaciju koja se nalazi u poseti na inicijativu resornog ministarstva. Ono čemu mi insistiramo su dva segmenta. Jedan jeste naš investicioni potencijal, odnosno da im prikažemo i pokažemo što Novi Sad može ponudi investitorima koji bi došli recimo iz Francuske. I s druge strane iskoristimo priliku da Novi Sad promovišemo kao kandidata za Evropsku predstavnicu kulture za 2020. godinu. To je nešto na što smo mi posebno ponosni i na čemu želimo da još više, odnosno intenzivnije radimo u narednom periodu. Za goste u svečanoj sali gradske kuće predstavljeni su potencijali našeg grada. Posebno je naglašena naša kandidatura za titulu Evropske predstavnice kulture. Nous sommes venus avec nos partenaires économiques de façon à ce que les maires de la région de Belgrade et de Novi Sad puissent prendre aussi des contacts, des premiers contacts avec les grandes entreprises françaises qui nous accompagnent de façon à envisager le développement supplémentaire économique des relations entre la France et la Serbie. Mi smo došli, dakle, kao gradonačelnici zajedno sa našim kolegama, privrednicima iz regiona Ile-de-France, da bismo se i u Beogradu i u Novom Sadu sreli sa gradonačelnicima Beograda Novog Sada i sa predstavnicima preduzeća iz ova dva grada, da vidimo da li je moguće i odnosno koje su mogućnosti produbljivanja francusko-srpske saradnje u ekonomskom domenu. Postoje velike mogućnosti za saradnju dve zemlje, ocenjuje predsjednik Udruženja gradonačelnika uz opasku da bi u budućnosti trebalo više da sarađujemo. Podsjećamo, svi budući projekti bit će olakšani zahvaljujući potpisivanju međudržavnog sporazuma Francuske i Srbije. Delegacija gradonačelnika i privrednika iz neposrednog okruženja glavnog grada Francuske završava posjet u Srbiji sutra 21. septembra.